Ana je, nakon brojnih navoda Milene Kačavende, rešila da se oglasi putem Instagram i iznese svoju stranu priče. Bivša zadrugarka Ana Ćurčić oglasila se putem Instagram live-a nakon oglašavanja njene prijateljice Milene Kačavende, koja je iznela par stvari vezano za njihovo prijateljstvo. Naime, Milena je istakla da je svesna da je u nekim situacijama pogrešila, da joj Ana nije ni hvala rekla nakon svega, a onda otkrila i da će, ako se ovako nastavi, pravdu potražiti na sudu. Ana je otkrila da je trebala da se vidi sa Milenom i da ne zna zbog čega je ona odlučila da sve iznese javno, a onda istakla da ovo sad već postaje preterivanje. Ja Milenu poštujem, ne znam šta se desilo. Trebalo je da se vidim sa njom, ali ona je odlučila da izađe javno i iznese neke informacije. Mislim da je ovo tek sad preterivanje. Ja sam ostala korektna, zvala sam je, ali je ona odlučila da odradi sve na svoj način, kako je ona htela. Moj život je u pitanju i mislim da je kulturno da se poštuje ono kako ja odlučim, šta je tačno, šta nije. To je moja stvar i ja to najbolje znam. Ne osporavam da me je iko branio, zahvalna sam, ali ovo mi se ne sviđa. Problemi se rešavaju u četiri zida, ali očigledno ona ima potrebu da sve bude javno. Ja nemam potrebu za tim, nisam htela da dozvolim da novinari prave priču od ovoga, ali ona želi da odbrani sebe, iako nema zašta da se brani. Šta da kažem, pravi mi problem, ali nema veze, istakla je Ana prilikom obraćanja na pomenutoj mreži. Podsetimo, Ana Ćurčić, bivša supruga Zvezdana Slavnića u Zadruzi, je osvojila drugo mesto, a u reality je odlučila da uđe nakon što ju je suprug prevario sa Anđelom Đuričić. Oni su nakon brojnih sukoba i nasilja prekinuli svaki kontakt, a Zvezdan je nakon izlaska iz realitija raskinuo vezu sa Anđelom.